Razgovarali smo s generalom. Izneli smo zahtev da se hitno otkloni ono što je urađeno. Na administrativnim prelazima može da bude situacija jedino onakva kakva je bila pre dva dana. Nijedna druga opcija za nas ne dolazi u obzir. General je ostao u objektu, čeka nas i čeka da dobije odgovor od svoje komande. Dali smo predlog kako da rešimo to konkretno, da ne bi iritirali narod. Njemu se dopada naš predlog. Mora da dobije odobrenje za tako nešto. U redu, sačekat ćemo. Ali jednu stvar vas molim. I to je na obraz svih nas. Ovde su predsednici opština. Ovde je naš časni vladika. Ovde svi stojimo kao jedan. Partije ne postoje. Mi nismo u sukobu sa KFOR-om. Saslušajte me. Ne sviđa nam se mnogo toga što rade. Ali da ne bismo napravili gore za naš narod i za nas, ja vas molim da ovaj konvoj za snabdevanje koji nosi vodu i hleb za njihovu bazu u Leposaviću prođe i da ne damo povoda onima koji hoće ovo da iskoriste da nam naprave veću nevolju.